sam žela da budem glumica. Iako mi je muzika s vremena na vreme kvarila snove, odlučila sam da budem glumica, jer kao glumica ja uvek mogu da pevam, a kao pevačica nikada ne mogu da glumim. A osjećam se, razne postave sam držala. Iz nekog razloga ja sam jako voljela Josipu Lisac i definitivno Janis Joplin. Da, apsolutno, ove godine Jarčeva, ja sam Jarac i verujem u horoskop. U klasičnu kafanu to kao ja ne idem. Volim cigansku muziku, to je nešto što me onako baš obraduje. I retko kad baš naručim pesmu. Nekako pustim da pesma pronađe mene. Pa sigurno da imam, možda znači ili ne, može, pesma.